Zdravo drugari! Danas pravimo više vrsta sitnih kolača, ali tako da vam ne oduzima puno vremena. Svi kolači su bez mleka i jaja, a na kraju dobijate 6 vrsta i 6,5 kg. Prvo ćemo da kuvamo sve što treba da se kuva i da se hladi, a i da se steže. 300 g malina, 200 g šećera i 100 ml vode. Stavili smo na vatru i čekamo da provri. Za to vreme razmeravamo 60 g gustina i mešamo sa 100 ml vode. Malin, šećer i voda su provrile i ostavili smo da kuva minut. I sada zakuvavamo ovaj prethodno mućeni gustin. Mešamo dok se ne zgusne. I kada se ovako dobro sve zgusnulo, skidamo sa vatre. Dodajemo 100 g margarina i mešamo dok se ne otopi. Pošto se sad sve fino otopilo, sklanjamo ga da se hladi. Odmah u drugu posudu sipamo 250 ml vode i razmeravamo 100 g šećera. Šećer dodajemo u vodu i stavljamo na vatru da provri. Dok čekamo da nam voda provri, mešamo 40 g pudinga od vanile. Ja sam našla posni u Zdravoj hrani i 100 ml vode. Ovdje ćemo dodati i 1 vanilin šećer. Pošto su nam voda i šećer provrili, zakuvamo puding. Skuvani puding skidamo sa vatre. Dodajemo 50 g bele posne čokolade i mešamo dok se ne otopi. Pošto se čokolada otopila, dodat ćemo 50 g margarina i nastavit ćemo sa mešanjem. Kad nam se i margarin otopi, ostavljamo i ovaj krem da se hladi. Dok nam se ova dva fila hlade, pravimo treći. Sipamo 250 ml vode, 150 g šećera, 75 g margarina i 100 g kakao krem table. I sad čekamo da nam se to otopi. Dok čekamo da nam se sve otopi, razmerili smo 200 g mlevenog keksa i razmerit ćemo još 75 g mlevenih oraha. Narendat ćemo koricu pomoranđa i od iste ćemo iscediti sok. Pošto nam je ovo sve krenulo lagano da vri, malo promešamo, pa dodajemo mleveni keks, orahe, sok i koricu pomoranđa. A zatim sve to mešamo. Kuvat ćemo još par minuta kako bi se u filu sve fino povezalo. I ovaj fil skidamo sa vatre i ostavljamo ga da se hladi. Oštrim nožem sečemo rozenj korice na pola. Na pola daske ili tacne stavite pola ovih korica, a zatim na izmenično mažemo crveni i žuti fil, malina i vanila. Stavite treću koricu, a onda rukom malo sve poravnajte. Drugu polovinu mažemo sa filom od keksa, orasa i pomoranđe. Sad, pošto smo namazali i poslednju koricu, opet sve poravnamo rukom i nečim opteretimo. Ova dva kolača su gotova i idu u frižider. Za treći kolač sipamo 300 ml vode u šerpu,
razmeravamo 400 g šećera, jedan ceo margarin ili 250 g i 200 g kakao krem table. Sve ovo ostavljamo na vatri da se otopi. Za to vreme razmerili smo 400 g mlevenog keksa i razmeravamo 300 g blendiranog kikirikija, neslanog. Možete pola mleveni, pola seckani. Pošto nam se sve otopilo i provrilo, dodajemo keks i kikiriki. Kratko sve kuvamo da se ovako fino sve zgusne i sjedini i skidamo sa vatre. Pleh 30 x 20 cm ili nešto malo manje premazujemo tanko uljem kako bi nam posle kolačići lakše izlazili napolje i istresamo celu ovu masu. Sad ćemo sve to poravnati, a kada poravnamo prelit ćemo sa čokoladom, 100 g kakao krem table otopit ćemo sa 2 do 3 kašike ulja. I za kraj posipamo kikiriki. Nosimo i ovaj kolač na hlađenje. Sledeće što pravimo su dve vrste oblande, tako da ćemo jednu preseći na pola. U manju šerpu sipamo 300 g šećera i ostavljamo da se karamelizuje uz povremeno drmanje šerpe. Za to vreme odmerili smo 200 g mlevenog keksa i odmeravamo 200 g oraha. Izaberite da li će biti blendirani ili seckani. Pripremili smo još dasku, na nju smo stavili papir za pečenje i jedan list oblande, tako da je hrapava strana gore. Pošto nam se šećer otopio, dodajemo 2 pune kašike bilo kojeg svetlog pekmeza ili meda, a zatim i 250 g margarina. Vidjeli ste kakva je reakcija, sad se sve to odvojilo, ali kada se bude otopilo i još malo ukuvalo, spojit će se. Kada se sve otopilo i sjedinilo, dodajemo onaj prethodno razmereni keks i orahe. I sad mešamo da se opet sve to sjedini. Ova masa nije kao onaj klasični grilijaš da morate jako da žurite, zato što se sve brzo steže. Ovde je to ipak sve nešto sporije, tako da možete lagano da radite. I ova masa nam je gotova i skidamo je sa vatre. Celu ovu smesu istresamo na oblandu. Nemojte da brinete, kad budete istresali, da li će oblanda da otpusti? Neće. I sad rasporedimo svuda pomalo. Sad stavljamo preko drugu polovinu oblande i pritisnemo. Sad će to krenuti malo da curi sa strane, ali ništa zato, sve ćemo poravnati. Tako da kod ove oblande nema okrajaka uopšte. Sad, šta ćemo da uradimo? Savit ćemo ove ivice. Malo još pritisnete, stavite nešto od gore i nosite na hlađenje. Odmah prelazimo na drugu oblandu. Sipamo 200 g šećera, 200 g margarina, 100 g čokolade i 10 kašika vode. I sve stavljamo na vatru. Za to vreme razmerimo 300 g postnog mlevenog keksa i 200 g pečenog mlevenog lešnika. Kad se sve otopilo, dodajemo keks i lešnik. Ovo će vam se sve jako brzo sjediniti i evo već je skoro gotovo. Još malo promešamo i skidamo sa vatre. Na oblandu nanosimo četvrtinu ovog fila. Preko stavljamo drugu oblandu i dobro pritisnemo. I postupak filovanja ponavljamo. I poslednju koru dobro stisnemo.
Kod ove oblande može da vam se desi da vam se fil mrvi, ali to je u slučaju ako prekuvate fil. Znači, čim vam se sve istopi, odmah sve sjedinite i brzo mažite. Ako vam se stvrdne i ako vam se bude mrvilo, vratite sve nazad i dodajte vode i promešajte. Nema više čime da stiskam. Aj tako, hlađenje. I idemo dalje. 200 grama mlevenog keksa, 100 grama šećera u prahu, 50 grama mlevenih oraha i 3 kašike pekmeza od kajsije. Pekmeza dodajte po potrebi kako bi ova masa se ujednačila. Kada sve izmešamo, dodajemo 1 kašiku ekstrakta od vanile. Opet sve promešamo. I sada dodajemo pekmeza po potrebi. I sad opet sve mešamo. Sad ćemo sve rukom. Masa koju dobijete na kraju treba da vam bude ovakva. Znači, blago lepljiva za ruku, ali kompaktna. 100 grama omekšalog margarina mešamo sa 100 grama šećera u prahu. Pošto smo sve zajedno izmešali, dodajemo 50 grama mlevenih oraha. Na sto smo stavili papir za pečenje i sada ćemo izvaditi cijelu ovu masu. Preko stavljamo drugi papir i ravnamo. E sad, kako bi nam ove ivice bile ravne, savit ćemo papir. I nastaviti sa valjanjem. I sad namažemo ovaj fil. Ostalo nam je još sve da uvijemo. I pošto smo sve stegli, nosimo u frižider. Otopila sam kakao krem tablu sa uljem i sada ćemo ovu čoko rozanku preliti glazurom. Prodrmamo kolač malo levo-desno kako bi glazura lepo legla. I ostavljamo da se stegne. Ostatkom čokolade ispraskat ću i oblandu. Ostalo nam je još da sve kolačiće iseckamo, a dok ja to radim, vi pritisnite dugme za praćenje kanala, a zatim zvonce kako biste dobili redovno obaveštenje kada izbacimo novi video. I gotovo. Ovo je količina koju smo dobili, ostalo je još da poslažemo.